Danas je 7. jul. 20 časova je i 26 minuta. Šta je danas sreda? Iznenadilo me danas, prvo što je stiglo posle dan, dva, pismo gospodina Milorada Grčića. Iznenadilo me ne samo zbog toga što je tako brzo stiglo, već zbog nekih detalja koje je on ili njegovi saradnici napisali, a koji su ovde kod nas praktično potpuno drugačiji. Gospodin Grčić kaže da oni vode računa da Nišava bude u koritu. Da, ovako hladno na 10-12 stepeni, da bude u koritu stalno. Ovo je koji dan, drugi, treći dan, kako neprestano radi. Kada je Nišava ovakva kakva je i bezbedno za građane van od poplava, ona jeste u koritu, ali je toliko hladna da apsolutno niko i ne pomišlja da siđe i dotakne vodu, a kamoli da se kupa. To je prvo. Drugo, postoji neki režim rada koji gospodin Grčić ne da negira, već ne pominje, već se oslanja na vodoprivrednog inspektora. Sljedeća stvar koja je ovde veliki problem, a to je da ovakva voda, ovo nije Nišava, je opasna po ljude, po decu, po sve one koji nesrećnim slučajem upadnu. Videli ste danas tragičnu sliku kako je pas, pokušavajući da izađe iz ove bujice, nije uspeo i završio je u vodi. Dakle, objašnjenja gospodina Grčića od tuda iz Beograda nisu ne samo tačna, ne samo istinita, već ne odgovaraju životu ovde u Pirotu. Ja sam to pomenuo danas. Zamislite, gospodo Beograđani, da sutra oko 9 sati, a najavljuje se temperatura i do 40, znamo beogradski asfalt kako greje, zamislite da neko iz Nebuha pusti vodu iz Zavojskog jezera hladnu 10 stepeni i da jedan, dva, tri dana protiče Adam Ciganlijom. Gospodine Grčiću, nećete se odbraniti od Beograđana. Mi smo daleko, 306 km i samo možemo da se dopisujemo. Ja se nadam da će gradska vlast naša reagovati da štiti građane i da će vam, što se tiče i kompenzacionog bazena 2 ili gradskog kupališta, takođe odgovoriti. To, od 2018. na ovamo ugovor, to sve nije tako. Ugovor se potpisivao na kratko vreme, na 2 meseca. A pitanje je kad ste vi pustali, a kad niste vodu. I kakva je saradnja bila. Dakle, ovako, kako vi pišete, gospodine Grčiću, ipak nije tako.